pouzdanih podataka o nastanku stonog tenisa ili ping-ponga, kako se u prvo vreme zvao, nema. Crteži u pećini Yunnan u Kini najverovatnije potvrđuju tezu da je najmnogoljudnija zemlja sveta postojbina stonog tenisa. Proslavljeni srpski stonoteniser Aleksandar Karakašević je u okviru Ušće Open Air manifestacije zajedno sa podmlatkom stonoteniskog kluba Crvena zvezda promovisao stoni tenis, a za Mondo TV je otkrio zašto je taj sport dobar. Kada je najbolje početi da se bave, dakle, deca stonim tenisom? Pa, mislim, samim polaskom u prvi razred, tako to nekako ide, bar po meni, ono, gledam, neki 6 do 8 godina, znači sad ne mora, ono, precizno nešto, ali mislim da negde do 9. godine treba početi. Jer je stoni tenis ipak dosta tehnički težak sport i ukoliko se ne nauči tehnika od malih nogu, jako je teško posle ispravljati. A koliko puta nedeljno je optimalno trenirati? Pa u Kini 8 sati dnevno, a kod nas 3 puta nedeljno. Verovatno zato Kinezi dobri, a mi nismo, tako da što više to bolje. Koliko je naporno baviti se stonim tenisom? Pa, nije preterano. Tebe nije, a za tebe? Pa onako. Koliko puta nedeljno trenirate i koliko je to sati dnevno? Svaki dan po 4 sata najmanje. Sad za raspust, a ovako imamo svaki dan jedan trening. 2 sata. Budite sigurni da ćete se dobro oznojiti igrajući stoni tenis. Stoni tenis, kada ovako gledaš sa strane, deluje stvarno kao jako lak sport, međutim, svim nekim merenjima i merilima je jako težak, samim tim što je tehnički 100% najteži sport na svetu, da ima samo 10 rotacija i to sa strane kada gledaju, mislim, to je lako. Profesionalci u toku 1 sata treninga ili igre potroše od 400 do 600 kalorija, a početnici od 200 do 300. Tako da budite sigurni da ćete imati dobru kondiciju i vretenaste mišiće. Koje grupe mišića se najviše koriste? Da li se koriste generalno sve ili kusa? Moj stomak, šalim se. To mi je najveći problem ovaj. Ali ne, mislim, noge su vrlo bitne. Pre svega, znači treba stigne svaku loptu da si namešten maksimalno, ukoliko nisi sigurno ćeš promašiti. Ali sve u svemu, svaki mišić radi u stonom tenisu i ja znam ovi moji drugari kad idem na rekreaciju da njih sve boli posle toga. Aleksandar, zbog svog ugovora koji ima sa jednim proizvođačem opreme, nije mogao da nam otkrije koji brendovi su optimalni za rekreativno bavljanje stonim tenisom. Zato su nam mlađe snage otkrile da na patikama možete da uštedite, ali da reket i nije tako jeftin. Ovo je butterfly drvo, a gume su neke druge, pošto sam sad na pripremu, pa ću posle isto stavim butterfly gume, a ovo su mi sad druge, za trening. Možda mi kažeš koliko košta takav reket, koliko koštaju te gume? Pa sve zavisi, dobro drvo od 50 pa do 100 evra, gume oko 25 do 51, jedan par guma. Patike moraju da budu posebne neke ili... Pa, mogu budu ravne, zavisi kako kome odgovara ili sa malo debljim džonem. Evo, ja sam se odlučio za Asics-a imati Butterfly i ovih firma što su stonoteniski. Stonim tenisom ljudi mogu da se bave čak i u 50. i 60. godinama. Kod mene u klubu je moj, nije moj gazda, ima još starijih, ali ja mislim da oni igraju neku 17. ligu u Nemačkoj i da je najmlađi u toj zadnjoj ekipi, ja mislim, je 69 godina. Tako da kod nas, dobro mislim, ali realno ima par igrača i dan danas ima Hei Chiwen Kinez koji igra s 50 godina, ali to je jako retko. Do neke 38. 40. godine može se igra stoni tenis. Oprobajte se u stonom tenisu. Zabavno je, nije skupo, a poboljšat ćete i fizičku kondiciju. Za Mondo TV, Dušan Hadžinikolić.